Da li je ispravno čitati samoptela jutarnji večernji zikr? Inšallah, izgleda nema u tome ništa sporno da čovjek ima neku aplikaciju ili uslika, screenshot ili nađe neku strancu putem mobitela da čita zikrove i tako će on to čitati 15, 20 dana, 10, neko manje, neko više i onda, ako Bog da, on će to tako i naučiti na pamet, tako da nema, ako Bog da, nikakve smetnje da čovjek uči jutarnji večernji zikr čitajući sa mobitela.